A zahvaljujući modernoj nauci i satelitu, ovaj dnevnik gleda ceo svet. Mi se nadamo da ga gleda i Hans Dietrich Genscher. Genscheru, sramota te bilo. Juče je Srpska filharmonija izbačena iz koncertne dvorane u Rimu. Zato navodno što im muzika ništa ne valja. Ali to je sve bilo potplaćeno, zapadni špijuni. A da je muzika bila lepa, uverite se i sami. U Jugoslaviji je tokom većeg dela dana bilo oblačno, povremeno je padala kiša. Najniža temperatura izmerena je u Nikšiću 16, a najviša u Splitu 28 stepeni. I sutra nas očekuje nestabilno vreme. Prepodne umereno do znatno oblačno, mestimično sa kišom, a popodne promenljivo oblačno sa pljuskovima i grmljavinom. Sunčano će biti jedino na moru.